Na infosesiji u IT centru u Pirotu prezentovani su detalji novog velikog projekta Pružimo ruku teže zapošljivim licima koji je podržalo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, a realizuju partneri Grad Pirot, ZIP Centar za mlade, Biznis inkubator i Udruženje Osveženje. Projekat je zapravo namenjen zapošljavanju teže zapošljivih kategorija. Imaćemo 50 lica koji će proći infosesije, sesije za traženje posla, izlazak na tržište rada, pisanje CV-a, motivacijonog pisma, simulacije razgovora sa poslodavcem, a njih 15-oro će imati prilike i da prođu dvomesečne obuke na radnom mestu i da steknu kompetencije koje se traže na tržištu rada. Što se tiče samih kompanija, imamo 5 kompanija koje će imati po nekoliko praktikanata, od 1 do 7, i kao što sam napomenuo, 15 ljudi će moći da prođe te obuke i nadamo se nađe posao nakon toga. Ovom prilikom potpisani su ugovori sa kompanijama koje su uključene u realizaciju projekta. To su Autoin, Autoperionica, Pirotex Triko, dve firme koje se bave tekstilnom industrijom, to su Nice Textil i Vibo, i u metalnom sektoru Želeba. Gradska uprava je u okviru svog lokalnog akcionog plana zapošljavanja, odnosno programa učenja na radnom mestu, podržala ovaj projekat koji finansira GIZ kroz program Migracije 3. Zaista jača ulogu lokalne samouprave u kreiranju inovativnih rešenja za zapošljavanje. Ja bih želao da podsjetim da je Pirot jedan od pionira u sprovođenju metodologije, odnosno metoda učenja na radnom mestu, već 7. godina, ukoliko se ne varam, i zaista se ta metoda pokazala kao uspešnom, a nadam se da će i kroz institucionalni okvir, odnosno kroz lokalni akcijni plan zapošljavanja, naći svoje mesto, a prvi dokaz za to jeste ovaj projekat koji danas imamo ovde, i nadam se da će se ovakvi programi biti održivi u vremenu koje je pred nama, što kroz lokalni akcijni plan zapošljavanja, to kroz donatorska sredstva kakva su ovde sada. Partneri na projektu su takođe i Nacionalna služba za zapošljavanje, Centar za socijalni rad, Regionalna razvojna agencija Jug, Udruženje građana Ternipe i Acinkani i Socijalna zadruga Perspektiva. Javni poziv otvoren je do popune potrebnog broja u okviru predviđenih mera.